Evo poštovani gledajte, sa nama je Marija Karan, konačno u Čikagu, imamo prilike da razgovaramo sa vama. Marija, reci nam malo više o tvojoj karijeri, ti si došla zbog Ljubiše Samardžića, tako? Pošto je zbog Ljubiše Samardžića organizovano da je ovaj festival posveđen njemu, a ja sam radila sa njim, tako eto, tim povodom sam spojila je zgodno da dođem i da nešto kažem o našoj zajedničkoj saradnji. Ti sada živiš u Hollywoodu, tako, u Los Angelesu, reci nam malo više, kako, sve tamo, kako je život za tebe? Pa divno, ja samo živim tamo već nekih od jako dugo godina, tako da to je za mene nekako svakodnevnica i pokušavam da nekako spojim i da budem zastupljena i u Los Angelesu i u Beogradu i u Srbiji i u Čikagu, tako da mislim da mi je to nekako najvažnije da ne zapostavim da taj neku liniju i komunikaciju između svega što je meni bitno i drago.